Ovan posao planirate da se posvetite nekom poslu od ranije, bilo bi dobro da to ostvarite jer može iskrsnuti neka nova ideja. Ljubav, previše energije trošite na nevažne stvari, a ne primećujete ozbiljne probleme. Partner pokazuje nezadovoljstvo, zdravlje, problemi sa leđima. Big posao, nerviraju vas tuđi komentari, najviše bi vam odgovaralo da možete da se isključite i obavljate svoj posao. Pa tako i uradite, isključite se i radite ono što mislite da treba da se radi. Ljubav, kreirajte odnos onako kako želite. Partner neće imati ništa protiv da malo vi preuzmete inicijativu, a i vama će to sigurno prijati. Zdravlje, morate unositi više vode. Blizanci posao, imate utisak da vas okolina odbacuje i da vam nešto sprema iza leđa. Nemojte pokazivati svoje neraspoloženje. Ljubavni život je sasvim zadovoljavajući već neko vreme. Osjećate se dobro pored osobe koju ste izabrali. Samo uživajte. Zdravlje, uzimajte vitamine. Rak posao, pristižu vam korisne informacije, ali nemojte uopšte reagovati. Prikupljajte ih i zadržite za sebe dok ne dođe vreme za akciju. Ljubav, sve što želite možete i da ostvarite, a potrebno je samo da se pokrenete. Nemojte se miriti sa trenutnom situacijom kada može biti mnogo bolje. Zdravlje, sasvim dobro. Lav posao, pretrpani ste poslom i ne stižete da predahnete. Imate podršku saradnika i nemojte odbijati njihovu ponudu ni pomoć. Ljubav, niste u svom elementu i izazivate čuđenje kod partnera. Zračite nekom teškom energijom i morate naći način da se oslobodite. Zdravlje, poželjno je da počnete sa rekreacijom. Devica posao, posvećeni ste svojim obavezama i očekujete priznanje za svoj doprinos. Neće izostati nagrada, samo morate imati strpljenja. Ljubav, kako ste radili, sada vam se i vraća. Obrt situacije donosi velike promjene, pa možete pretpostaviti šta vam sleduje. Zdravlje, osjećate se dobro. Vaga posao, očekujete neki novac koji bi trebalo da stigne, ali može se desiti da ne bude sve onako kako ste planirali. Moguće kraći put. Ljubav, sve što se trenutno dešava predstavlja vam veliko opterećenje. Ne možete da postignete dogovor sa partnerom, ali jedno će morati da popusti. Zdravlje, moguća glavobolja. Škorpija posao, osjećate se dobro i zadovoljni ste postignutim rezultatima. Okolina vam zavidi na tome kako sa lakoćom završavate i najobimnije poslove. Ljubav, nemojte pokazivati nesigurnost, to vam nikako ne priliči. Partner želi da budete sigurni u sebe, a to ga je i privuklo kod vas. Zdravlje, potrebno je promijeniti neke navike. Strelac posao, napeta je atmosfera i pod stalnim ste pritiskom osoba koje su vam nadređena. Nemojte pokušavati bilo šta da menjate, morate se prilagoditi. Ljubav, dobijate podršku voljene osobe i to vam mnogo znači. Pokušajte da ne mislite na probleme i posvetite se jedno drugom. Zdravlje, napetost. Jarac posao, dobit ćete vest o tome da se vaša novčana situacija ipak uvećava. Sarađujte sa devicom i možete postići veliki uspeh. Ljubav, nemate potrebu da se vezujete i pokušavate da ostanete u vezi, ali na način na koji se to partneru ne dopada. Zdravlje, više se odmarajte. Vodolija posao, ako imate velike planove, bilo bi dobro da počnete da ih sprovodite u delo. Imate veliku podršku planeta, krenite sa radom. Ljubav, zaljubljeni ste i to se jasno vidi, ali voljena osoba ipak nije sigurna u vaša osjećanja i stalno vas analizira. Ne dajte joj da posumnja u vas. Zdravlje, mogući su problemi sa varenjem. Ribe posao, ne dozvolite da bilo ko donosi odluke umjesto vas. Važno je da učestvujete u potpunosti u svakodnevnim aktivnostima. Ljubav, iako priželjkujete neka nova i uzbudljiva dešavanja, ništa niste preduzeli da vam bude bolje.
potrebno je malo da učinite mnogo za sebe. Zdravlje, osjećate se sjajno.